Znači, igramo se igru paintball, je li tako? Tako smo je nazvali. Za tu igru potrebne su nam dve ekipe, kao što već imamo. Potrebni su nam rekviziti po sali da ih razbacamo ovako, gde bi mogli da se sakrijemo. Šta je cilj igre? Cilj igre je da igrači sa jedne polovine pređu na suprotnu stranu, onaj žuti štap koji je u golu, da ga prenesemo na svoju polovinu i time smo ostvarili poen, je li tako? I naša ekipa je pobedila. Sad, svako od vas dobit će po dve lopte, ovako. Slušaj me, po dve lopte dobija svako. Mogu da sprečim igrača iz suprotne ekipe tako što ću da ga pogodim i on ispada iz igre. U suprotnom, ako nemam loptu, ja nikako ne mogu da zaustavim drugara iz suprotne ekipe da mi uzme zastavicu. Znači, ne mogu, ne smem da ga guram, ne smem da ga grizem, ne smem da ga pljujem i saplićem, nego samo moram da uzmem loptu. Je li tako? Kad istrošim lopte koje imam kod sebe, mogu da uzmem bilo koju drugu loptu koja je na zemlji, pa ponovo da gađam drugare ili drugaricu nego. Je li jasno? Da, da. Ali čim vas pogodi lopta, čim vas pogodi lopta, Luka, odmah ostavljam tu gde sam, gde me lopta pogodila i bežim ovde kod trenera sa strane. I navijam za svoju ekipu, je li jasno? Da, da. Super, imamo 3 minuta vremena da izvedemo napad, da uzmem zastavicu i da je prenesem na svoju stranu. Ukoliko niko ne uspe, onda nemamo pobeđenog, odnosno nemamo pobednika. Je li jasno? Da. Hoćemo da probamo? Da. Odlično. Uzmi, uzmi, uzmi. Beži sad. Ova igra paintball obiluje različitim oblicima kretanja koji su pogodni za razvoj motoričkih veština dece. Kao što ste mogli da vidite, od puženja, skakanja, trčanja, sakrivanja, kotrljanja, imamo i bacanje i hvatanje lopte, gde je bitna percepcija lopte, bitna je taktika, da li sačuvati svoju zastavicu ili napasti i tako dalje. Tako da kod dece izaziva veliko interesovanje, radost i zabavu, što je i cilj svake ovakve igre.